Snimio sam sebe, izvin. Snimam vas. Bravo, prvi ste. Ne, ovo je video, video, video. A, možda vidiš, nije problem. Nije problem. Čekaj, polako, strp. Gurnuo ga neko čovjek. Neko ga gurnuo. Kome je gurnuo? On je gurnuo, viš da je propatio. Ubačio. A uvijek je neko. Kome je gurnuo? Je. Koga gurnuo? Koga gurnuo čovjek? Da ti bi. A što pade, upade kajete? Ima ovdje dubine, lepe. Ima, ima. A dobro, ti si mali zbog toga. Ajde, pešači ovdje da te vidim. Veliki ljudi su da mlate orase, a ovi mali da za ljubav. Peđo! E, daj pivo do vas! Sad treba ovo to pivo da se malo vas...
Da pogineš, on misli, on je teo da padne. Pa tede da se udaviš, čoveče. Nemoj, molim te, da te tražim posle po tim. Šta ćeš kraj Morave kad ne znaš da plivaš? Oladi to pivo, pa poslije baš na drugo. Sve vas hvatam u video. U pokretu. Va, ako, ako? Muje, muje, muje. Muje, muje. Gledaj, gledaj, smeši se. Možete da se smešite, da mašete, možete nekog da pozdravite. Pozdravi željez. Ja, pa šta da vam kaže, baš mi je drago. Reklamirajte televizore. Philips, Sony. Sam se priključila ovom planinariju Pul... i hoću da se družimo svaki sljedeći da. Put. I radujem se već sljedećoj akciji. Full HD snimak. Tako je. Šiluku, ali juče nisam ti ja pokazao. Jedna devojka svaki. Ovo je kao da će da pukne. Ne, deluje mi od ozbi, ja gledam ovdje će me pravo ova grana. Ček, ček, ček. Osjećam i ja koliko ti je lepo. E, šta misliš da te zaljuljam da padneš tamo u reku? Snimam, snimam. Snimam, vidi. A bo mi mora se svirati izvedi. To, sve ti će ponavati. Ja sam tu. A ja. Ola malo se misli. Kako? Ola se. Evo, znači, nalazimo se u atmosferu. Ovdje ste stali da
da probamo ovo vladinsko pivo. Ovo je vodenica, ovo su mnogo lepo snimke. Vodenica, ovo su pastranke, ali mi nemamo vremena da li prepriše tekst. Dobro si mi to cekli. So come on.